pljačkaš. Dakle, kako ide taj lanac? Ti pretražuješ te sajtove i vidiš šta će ti možda biti interesantno da preprodaš. Onda ti treba stranica, praviš web stranicu, rekao si koristi Shopify, ljudi koji se razumiju to znaju šta je to. Možemo samo da je zovemo web prodavnica. Onako, web prodavnica, ok. Znači, napraviš svoju web prodavnicu, ubaciš bukvalno slike te stvari, proizvoda koje u životu nisi video i nemaš pojma šta rade i kako rade, da li je to neki shit teški ili je možda nešto konkretno. To znamo, to znamo. Znači, obavezno je u tom procesu traženje proizvoda, mi moramo da pogledamo reviews koji ne mogu biti fejkovani, koji ne mogu biti ono, lažni, izmišljeni. Jasno. Na AliExpressu pogledamo reviews od prodavnice i to je selera, seller i prodavnica, to je jedno te isto, prodavat šta god. I reviews konkretno za taj proizvod. Znači, da li on stiže na vreme, kakav je kvalitet, komunikacija sa sellerom, to ne može da pogreši. I znači, ti si to postavio na sajt i sad sve što ti treba jeste reklama koju plaćaš na Facebooku i drugim platformama. Šta je učinkovitije, Instagram ili Facebook? Ne treba porediti uopšte, koristim oba, ono, baš nema nikakve potrebe. Mm-hmm. Da, možda bi recimo mogla poredimo Google i Facebook i Instagram. Znači, Facebook i Instagram ja gledam kao jedno, a Google gledam... Google gledam kako se zove kao neki drugi vid marketinga. Google je onako stabilniji, ali je, ne znam, obično svi krećemo neko sa Facebookom i Instagramom. To je neka osnova koju treba da nauči početnik, pa onda posle da se širi dalje na Google. To je neka moja viđenja. Inače, oni koji ne znaju, Facebook je kupio Instagram i vi iz Facebookovog ads menadžera, odnosno onog panela ili dashboarda za Creator reklame. Creator Studio se to zove nešto. Neka bude, tu možete puštati reklame i na Instagramu. Znači, u isto vreme cepaš reklame na obe platforme i ti moraš da uložiš pare tu, znači ne možeš to startovati tek tako sad, ono sa 0 dinara, moraš da imaš neki početni kapital. Neki, tako je, to je najčešće pitanje da li mogu sa 50 evra, ne možeš jednostavno sa 50 evra i ljudi koji ono, skupe 200 evra za kurs, kažem im, reko nemoj ono, kupovati kurs 200 evra, ako nemaš nešto dalje da uložiš, ne možeš ništa uraditi, jednostavno džabit se znanje ako ne možeš da uložiš par stotine evra u posao, tako da ja uvek kažem da neki budžet, to je baš često pitanje, neki početni budžet gde vi možete, s kojim vi možete da se onako opuštenije oprobati, uđete u tu priču, je nekih 500 evra, znači to je neki budžet za prodavnicu, za proizvode da imate spremno zbog cash flow-a, kad krenu ljudi da naručuju, da biste mogli da pokrete reklamu, aplikacije, sve se to nagomila malo po malo, tako da.